dobrodošli na moj kanal. Ovo je kanal Inspiracije dana, Inspiracije noći, a ja sam Žana Karaklajić. Pre svega dugujem jedno izvinjenje mojim pratiocima, s obzirom da evo već izvesno vreme nisam objavila ni emisiju, niti solo video, tako da oprostite, trudila sam se da to nekako nadomestim lajvovima i mislim da smo se lepo družili tokom tih lajvova, hvala Bogu, i družit ćemo se. Vi znate kako ja funkcionišem, jednostavno kad nisam inspirisana ne vredi, ništa me nije inspirisalo, niko me nije inspirisao, a sada sam više nego inspirisana i znači koliko god da nisam bila inspirisana, sada sam bukvalno jedva čekala da snimim ovaj video. Tema je veoma ozbiljna, izuzetno ozbiljna. Ja sam bukvalno, od kako sam pročitala tu vest, nekako, ne znam, kao da nisam sva svoja, jer sve mi, svaka žena, svaki muškarac, jer ja bih voljela da se ovaj problem, sada jeste tako, sada govorimo o devojkama, ženama i to je mnogo važno, ali bih isto tako volela da ne zaboravimo da se u celoj priči, ne ovoj, nego uopšte u životu, vrlo često dešava i da muškarac, dečak, momak bude žrtva silovanja, zlostavljanja, raznoraznog maltretiranja, tako da nemojmo da zaboravimo i na njih. Jedva sam čekala da ovo snimim, jedva sam čekala da sa vama podelim svoje utiske, znači bukvalno od kako sam pročitala vest, sve se nekako uzburkalo u meni, smenjivali su se tuga i bes i prikupljala sam što više informacija jer prosto tako funkcionišem, volim da imam što više informacija kad pričam o nečemu, baš onako krenem da rovarim i ne znam, nekako informacije su oružje, iako vrlo često informacija bude i dezinformacija. Međutim, nastojala sam da nekako raščlanim te dezinformacije od informacije. Ukratko, svi mi znamo da je pre nekoliko dana odjeknula bomba, da je srušen jedan mit, bukvalno mogu slobodno da kažem da je srušen mit, čuveni profesor glume Mika Aleksić je optužen za silovanje, za sada, koliko znam, 6 devojaka. Mislim ne znam da li je sa Milenom Radulović, našom glumicom, ukupno 5 ili 6, ja mislim da ih je 6, pošto sam nešto posle čitala da se još 5 devojaka prijavilo. Dakle, eto, to nam je sada baza priče, da je Mika optužen za silovanje. Možda u ovom trenutku je sada i na saslušanju, jer znam da je trebalo danas da ide na saslušanje. Tako da, to je zaista jedna vest koja sve nas je bukvalno ono prenerazila. Sam taj osjećaj da se godinama neko, Bog zna kako, uvažava, da mu se poveravaju deca, da je neprikosnoveno ime u svetu u kom jeste. Sama ta činjenica da je takva osoba radila stvari koje jeste, je strahovita. Ukoliko grešim, ukoliko se ispostavi da nije baš sve tako ili čovjek uvek mora da ima neka ograničenja, pogotovo kada je javno priča, ja ću se duboko izviniti gospodinu Aleksiću. Međutim, na ovom nivou ja verujem devojkama, verujem da su se takve stvari dešavale, verujem da se takve stvari dešavaju u ovom trenutku dok ja sada pričam, neki moj možda komšija ili ti rođak, molim rodbinu da se ne uvredi, ili ti ne znam već ko, tamo neki čovek ili žena, zlostavljaju ljude. Zlostavljaju žene, zlostavljaju decu, zlostavljaju, kao što se reklo malo pre, muškarce. I to jeste zaista grozan osjećaj. I evo, želela bih sa vama da podelim nešto što je
toliko benigno u odnosu na priču ovog silovanja i ovih devojaka u Mikinoj školi, a što je opet u meni izazvalo na neki način, ne mogu da kažem traumu, ali jedan gorek ukus u ustima. I o tome sam baš jutros pričala sa mojom prijateljicom, koja je inače žena, je li stručnjak, bavi se psihologijom, tako da rekla sam joj, ali možeš da zamisliš kad se ja tako osjećam, kad sam se ja tako osjećala, kako se onda osjeća osoba koja je zaista preživela pravo silovanje, koja je doživela takvu stvar kako su doživele te devojke. Meni se desilo, kad sam imala 18 godina, bila sam na letovanju sa dve drugarice. Sećam se, bila smo u Umagu, ono ludo letovanje, nas tri devojke, zezamo se ovo ono. I bio je tako jedan gospodin, stariji, mnogo nas, ja ne znam koliko je tada, on je imao preko 60 godina sigurno, koji je stalno ono bio onako super prema nama: ej devojke, kako ste mi, jao lepotice moje, kako je danas na plaži, jao, pa ovo doneo čika voće, i tako, ono kao okej, mislim, bio je krajnje ljubazan, nije prelazio nikakve granice, ništa. Međutim, desilo se da tog pretposlednjeg dana išli smo u poslastičarnicu i njih dve su ušle, ja sam bila pre njih, njih dve su otišle, ušle su po kolači i tako dalje. Ja sam sedela i on kao: jao lepotice, šta si se nešto snuždila, pa što si neraspoložena, pa ne ide to tako, takva lepotica da se ona raspoloži, bla bla bla. I ona klasično, znači, priča. Ja kao onako naivno: ma, reko, putujem kući, baš mi se ne ide, ovde je tako lepo. I on me onako pogleda i kaže: ali ti možeš da ostaneš ako hoćeš, kao, ali bez drugarica. Mislim, ovo je stvarno, ja sam svesna da je ovo toliko benigno i toliko smešno u odnosu na ovu priču, ali eto, htela sam samo da vam kažem koliko takva stvar pa ti bude odvratna. Jer ja sam prepoznala u tom njegovom pogledu, u to, ne znam, nešto stvarno, mislim, bilo je, jeli, više nego očigledno. Mada šta, možda je neka devojka mogla stvarno da pomisli, ono, tipa, je mogu stvarno super čikica, ono, ostanem, bla, bla, mislim, ima i takvih, ono, naivnih osoba. I to se, verujte da meni je ono trebalo otprilike 2 dana da ispričam to ovim mojim drugaricama, dok sam ja to sve svarila. Tako mi je to bilo prljavo, tako mi je bilo odvratno. I zato, mislim, između ostalog, ne znam, pretpostavljam da svaka od vas ima neku situaciju, nešto što je podseća na neku neprijatnost manju ili veću koju je doživjela tokom života. Meni je jutros bukvalno ono inbox bio pun devojaka, znači pun poruka raznih devojaka, žena koje me prate, koje su u fazonu, nekoliko njih, nisu sve, ali nekoliko njih je bilo u fazonu: desilo mi se to i to, ne znam šta da radim, ne znam da li da prijavim, ne znam kako da, ono, mnogo mi je bilo teško da to prevaziđem, još to prevazilazim. Bila sam žrtva pedofila sa 13 godina, ja sam super prošla, ali druga, recimo, glumica koja nije iz naše zemlje, inače, ne mogu da govorim, naravno, privatne podatke, jel, je grdno nastradala od tamo neke osobe, šta da radim. Tako da, ja sam jutros, ono, mislim, uz kafu pijem i kafu i gledam i ne verujem koliko je to prisutno među nama. Moj odgovor je bio i njima i svima vama: ukoliko ste bilo kada, od bilo koga, bili žrtva bilo kakvog nasilja, silovanja, pipkanja, dodirivanja, ili ukoliko to trpite i dalje, jednostavno idite iz ovih stopa i prijavite to, jer niko ne sme da vas pipka, dira tamo gde vi ne želite. Ni roditelj ne sme
da pipka dete tamo gde detetu jednostavno, mislim, ako mu ne odgovara, da ga uhvati za rame, ne, to ne sme da se radi. Tako da, jednostavno, nekako moraš da uradiš ono što smatraš ispravnim. Koliko god to bilo teško, koliko god to bilo užasno, emotivno, komplikovano, potrebno je to uraditi. E sad dolazimo do one druge strane, a to je šta ja to uradim i onda krenu da me čereče na društvenim mrežama, kao što se sada dešava, da ja nastojim stvarno da šerujem na storijima sve te monstruozne komentare. Znači, ti izađe, žrtva izađe sa svojom pričom i onda je poklope zašto je toliko dugo čekala. Ja nisam kompetentna da odgovaram na takva pitanja, ali zato sam, evo, danas sam razgovarala sa jednom osobom. Ukoliko ona ne bude voljna da razgovara na tu temu, ja ću dovesti stručno lice koje će da objasni zašto žrtva ćuti, zašto je žrtvi potrebno toliko vremena, šta se tu dešava. Mi jednostavno moramo da razumemo da je to teško, da to nije jednostavno, da je to komplikovano, i samim tim što je ona izašla i izjavila to što je izjavila, mi tu osobu treba da potapšemo po ramenu, da joj pružimo ogroman zagrljaj, ogromnu podršku i da joj kažemo bravo, a ne da je napadamo, kritikujemo, vređamo kao što neki rade. Ono što mi je posebno iritantno i što mi posebno smeta, to je kad vidim da žene to rade. Baš sam o tome pričala sa tom mojom prijateljicom jutros, da žena kaže, ja u to uopšte ne verujem, ne znam, sram je bilo, šta, pa i meni se to desilo, pa nisam na sva zvona, na primer, što je totalni, ali totalni kretenizam. Znači, treba burazeru, sestru, da uzmeš zvona i da trčiš ovako kroz grad i zvoniš, ej! Onda mi je prijateljica rekla da te žene, verovatno, podsvesno imaju taj, znači, motiv da brane silovatelja, mučitelja i tako dalje, zato što u svom teči, stricu, mužu, prijatelju i tako dalje prepoznaju takve crte, a ne žele da postanu toga svesni. Ali pošto ja nisam psihijatar, nisam psiholog, i s punim pravom možete da mi kažete daj ženo ne lupete i ti nisi školovana za to, ja neću da lupetam, ali ću dovesti stručno lice koje će objasniti o čemu se tu radi, zašto je, recimo, Milena Radulović, koja je stvarno svaka čast i puna podrška za devojku, zašto je ona toliko vremena čekala i zašto se ona vraćala i šta se tu dešavalo. Dakle, eto, molim vas, idite, prijavite, razgovarajte, možda ne morate, ako mi teško, odmah da idete u policiju, ali razgovarajte o tome, poverite se nekome, obavezno. Biće vam mnogo lakše, jer to su traume koje ostaju do kraja života. A sada bih se osvrnula malo na, iako nisam psihijatar, ali sebi dajem to pravo, jer sam ekstremno besna, osvrnula bih se malo na lik i delo dotičnog Mike Aleksića. Kažem besna, besna sam i tužna sam, i ko me prati zna da ja nekako ne volim autoritete. Meni uvek smrdi kad je neko preterano autoritativna ličnost, tako da, i mislim da me je to dosta često u životu ispasavalo, što jednostavno imam u sebi taj neki otpor prema autoritetima. Pa čak, eto, ljudi koji me prate znaju o čemu govorim, čak i u mojoj, jeli, prethodnoj priči i iskustvom sa New Age-om, upravo me je taj moj bunt spasao, i to što ja ne volim autoritete. Jednostavno ne volim.
Ja sam se naterala da dotičnog Miku, evo juče sam odgledala njegove intervjue kod Marine Rajević-Savić dok anđeli spavaju i kod Tanje Peternek Živjeti kao sav normalan svet, kultne emisije, odlične emisije, ali verujte mi da mi je bilo, jednostavno trebalo mi je vremena da slušam tog čoveka i da gledam tog čoveka. I natrela sam se, nekako sam pokušala da se fokusiram, baš onako da pratim kako priča, šta priča i tako dalje. Meni on nikada nije bio simpatičan. Eto, dok su ga neki glorifikovali, ne kažem da sam ja sad nešto ispala tu pametna, ali jednostavno, eto, upravo zbog tog autoriteta i tog forsiranja, japaizma, ja, pa ja, meni on nije bio simpatičan. I tako da, mada moram priznati, nisam verovala da je spreman da ide dotle da siluje, jeli, devojke. Sam njegov način ophođenja, na primer to vređanje dece, kad kaže gluper do jedna, ili na primer gledam, kaže da devojčice imaš maremu, glupa ti je ta marema, skini tu maremu, viš kako si lepša sada, vidiš istakne taj lepi vrat, ono ti je glupo. Znaš, onda dečko mu kaže, ja sam, ne znam, pao sam. A ti si trapav, znači. Ti si trapav. Onda dečko kaže, ne, ja nisam trapav. Vidiš ono detinje, ranjivo, dirljivo, lepo. I on kaže, dečko kaže, ne, nisam trapav, ja nisam trapav. Ma trapav si ti, ti si trapav. I gomila drugih stvari, uvreda, vređanja, ej, ne znam, klempavi ili ne, mislim, to su meni ljudi, jeli, pričaju, ne govorim to tek tako. Čovek koji je vređao decu, znači ti njemu još i plaćaš, on neće da te vidi, neće kao roditelja da te vidi, ne želi da ima nikakav kontakt s tobom, znači ti bukvalno ono dovodiš jagnješce da mu se seče glava. Prepuštaš svoje detence koje si gajio, pazio čoveku od koga smo mi kao društvo napravili kult. Znači, brate, sagradili smo mu piramidu i cela ta priča Bata Miladinović pre njega i tako dalje. Znači, sagradili smo mu piramidu, napravili smo od njega. To je zaista podignuto, evo, ne kažem to, nisam, ne kažem samo ja. Devojka, mislim da se zove Đurđina, koja je bila u njegovoj grupi, kaže da je to zaista funkcionisalo po principu da je ličilo na sektu. Znači, čovek je jednostavno na neki način samoproklamovani guru sekte u kojoj su ta dečica željna znanja, željna, ne samo dečica, jeli, tu su i ljudi od 17 godina, jeli, ali koji su isto mladi, koji su ranjivi. I to je meni zaista onako jedan fenomen neverovatan, da se godinama, ne, na stranu silovanje, koja je katastrofa, ali godinama se tom čoveku dozvoljavalo da bukvalno planduje. Znači, raspoloženje je zavisilo od njegovog raspoloženja. Kao ono pijani muž, hvala Bogu, nemam ta iskustva, ali ima žena koji itekako znaju, ono, dolazi pijani muž kući, pa ono, razbija tanjire, ono, mislim, div u bajkama, znate, div, ono, osjeća miris ljudskog mesa. Bukvalno tako. Znači, pustilo se, dozvolilo se čoveku da se iživljava. On pritom, onako, baš sam ga pratila, govori jednim monotonim tonalitetom, dikcija, sve. Taj monotoni glas koji se ponavlja, koji te j u zdrav mozak, koji onako sve izgovara na finjaka. I ta potreba, ta neverovatna potreba, pazite ovo, neverovatna potreba za čistotom. U psihologiji je poznato da ljudi koji imaju strahovito prljave misli, da ono bukvalno drže upravljač, kako se zove više, stade mi mozak za TV, u najlon kesi. Znači, ono sve mora da bude... Imate film sa Julijom Roberts,
Spavati sa neprijateljem, legendarni film. Iskreno, što se toga tiče, imam lično iskustvo i o tome sam vrlo kompetentna da govorim. Eto, još jedan podatak o meni. Tako da, što ti je prljaviji mozak, što imaš bolesnije misli, ti ćeš više da insistiraš na čistoti. Pa Miko, ako ti dete dođe na čas glume, šta te boli dupe, da li su detetu čisti nokti, da li joj je čista kosa, da li, ne znam, da li su joj čiste uši, na šta to bre liči, jelote, kako je to bre bolesno bilo preuzimanje roditeljstva. Valjda je na roditelju da brine da svoju princezu pusti čistih ušiju nosa i tako dalje. Ne, Mika je i higijenu proveravao i učio i kako treba da budu čisti, da devojčice nose suknje, jer za Boga tako valja, da date taj red, ta finoća, ta kultura, pa jedna knjiga nedeljno, pa naravno treba čitati, ali ne moraš ti, Miko, da mi govoriš da ja treba da čitam knjige. Lepo je, ajde to za knjige u redu, eto, to je nešto i pozitivno. Ali ovo drugo, to kako je to uzelo maha i kako je taj čovek plandovao sve ove godine, meni nikada neće biti jasno. Sad neki kažu kao šuškalo se, iskreno rečeno, ja do mene za druge ljude neke jeste doprlo, neki među njima više nisu živi, ali što se gospodina Aleksića tiče, koji inače, ja ne znam da li on bilo koga voli, kažu ženu mrzat, ja ne znam da li on voli samog sebe, ja ne znam da li on voli kamen, drvo, zemlju, Boga, oca, pominje svoju baku, eto i rečenica, moja baka Ljubica mi je govorila tući ću te dok me ne zavoliš. I kao to je sad neka rečenica, kao tući ću te dok me ne zavoliš, mislim. Mika, koji je onako raspojasan, dočekuje Tanju Peternek na svom imanju i filozofira o životu. E, pa takvih Mika je mnogo oko nas. Sada nam se lepo ovako namestio jedan kultni Mika, da mu jednostavno skinemo, neću da kažem, glavu. Ali da ga skinemo sa tog trona koji mu apsolutno nije pripadao i da se dobro zapitamo kako smo tako nešto dozvolili. Što se tiče silovanja, za to stvarno nemam reči. Znači, čovjek je bukvalno kao prase pred Božić kad se onako jeli goji, on je pripremao svoje pupoljčiće da ih ubere, i to vrlo onako manipulativno, jer ovde u celoj priči Mika jednako manipulacija. Dakle, manipulativno je pripremao sve te devojke i rekla sam, o tome će govoriti stručno lice, neću ja, ovo je moje neko laičko mišljenje. Ne verujem, sad ću da odem predaleko pa ću reći, ja ne verujem, verovatno je bio dovoljno mudar da ne čačka decu poznatih ličnosti, nego je birao, pošto su kod njega, vi znate sva te imena koji su završavala kod njega, odlazila kod njega na časove, to neće se upuštamo uopšte u to. U svakom slučaju bio je dovoljno mudar, verovatno, mada mi to ne znamo, da ne čačka decu poznatih ličnosti, nego bi procenio možda i porodični status te devojke, procenio bi ličnost, procenio bi koliko je ona krhka, koliko je ona u stanju, šta je ona u stanju da uradi, vrlo sam uzbuđena, ja kad sam uzbuđena, ali najbolje pričam kad sam uzbuđena, tako da bolje da sada pričam nego da se ona stvar
razvodnima, da se ovakva stvar nikad neće razvodniti. Znači, krvnički bi odvodio u tu prostoriju, do te prostorije u kojoj su druga deca, isto tako svesta da su tu druga deca i da devojka neće vrištati, moliti za pomoć, tu su druga deca, a on je veliki Mika. I niko neće verovati njoj, nego će verovati velikom Miki. Dakle, jedna takva neverovatna manipulacija, koja se očigledno ponavljala. Ja sam sigurna da ima još tu devojaka, iskrena da budem, skandalozno ću da zvučim, a šta ako je bilo i dečak? I šta ako taj dečak jednostavno ne sme da progovori? Jer mene od takvih ličnosti ništa ne čudi, apsolutno. Pitam se. Samo se pitam. Znači, ništa, ja samo se pitam. Pa vi razmislite. Ponavljam, ukoliko grešim, gospodinu Aleksiću ću se duboko izviniti, ali mislim da ne grešim. I mislim da je lavina pokrenuta. Jako sam srećna zbog toga. Pozdravljam puno i dajem ogromnu podršku svim devojkama koji su otišle u policiju, koji su prijavile to što im se dešavalo, koji su pre toga verovatno morale da obave mučne razgovore sa svojom porodicom. To su, znate, uništeni životi. Njima će, svakako će im biti bolje i svakako će biti, će nastaviti sa svojim životima, ali prosto to je tako. Svi mi nosimo svoje kofere. Niko ne zna šta sa onom drugom dešava. Odvratno je, ali odvratno je da bilo ko od vas pravi onakve komentare, šta je čekala, dronfuljica, dopalo joj se, ma fufe su to bre sve, to se sa 17 godina kreše, pa sad Mika kriv. Žene su još gore, znači fuj, ali fujčina za sve vas. I mi treba da se zapitamo u tom smislu koliko smo mi bolesno društvo kad na takav način reagujemo. I da isto kažemo sebi, pa eto, iz tog razloga ta žrtva ne ide u policiju, ta žrtva ne kaže tati, mami, nebitno kome, šta joj se dešava, upravo iz takvih reakcija. Jer ljudi misle, devojke misle, ljudi misle, osoba misli da joj se neće verovati. I sistematski ono joj se boksuje mozak sa raznih strana. Znači, pitanje samopouzdanja koje je tu isto od krucijalne važnosti. Veliko samopouzdanje jednako otpor prema svakoj vrsti manipulacije koju druga osoba pokušava da sprovede nad tobom. Jako je važno imati to samopouzdanje, jako je važno verovati u sebe, ne dozvoliti drugome da te ubedi kao Mika da tvoja marama je glupa. To je glupo, glupo. Što sam ja sad stavila ovaj lanac? To je glupo. Što sam ja ovdje? To je glupo, odvratno bre. Mora da se ti nosiš bre u tri lepe, čoveče. Mislim, toliko sam ono, jako sam besna. Majke mi, ono, uzela bi neku motku i bolje da ne kažem šta bi sve radila. Ja moram mnogo da se kontrolišem prilikom snimanja ovih videa, ali užasno sam besna i Mika je prototip, kako da kažem, onoga što me toliko iritira i nervira. Ta bolesna potreba, ta narcisoidna potreba za dominacijom, koja drugog vodi u propast. Eto. Dragi moji, drage moje, nadam se da sam možda nekog od vas podstakla da malo razmisli o možda nekoj sličnoj, ne daj Bože, situaciji u kojoj se nalazi. To bi mi bilo užasno drago. Slobodno mi šaljite u DM sve što mislite da bi trebalo da vidim. Ja sam duboko zahvalna na tome. Hvala na svakom vašem iskustvu koje podelite sa mnom. Verujte mi da baš se onako potresem se, ali bude mi mnogo drago ako uspem nekako da vam pomognem. Jer to i jeste nekako
cilj cijela ove priče. Eto, mislim da bi to bilo to. Ljubim vas mnogo, čekamo nastavak, update-ujemo se gledamo se u emisiji sa stručnjakom koji će nam podrobnije objasniti sve ovo. Ćao.